Festival je bio, evo, mislim, nije bio, još uvijek se dešava, ali evo, zadnji dan, fantastičan odziv naših ovde iz krajeva, ne samo iz Čikaga, nego iz Viskancina, iz Indijane koji su došli, je bio fantastičan. Sinoć, juče je bilo puno, što je lepo videti, nije odavno tako bilo. Ja sam dovoljno star da se sećam kad je ovaj festival počeo, davno, neke godine, neću spominjem, ali svake godine festival raste veći i veći, više i više ljudi dolaze, a što je lepo, domaćin, crkva Svetog Vaskrsenja, sve kvalitetnije izvodi festival. A što je najlepše bilo, sinoć smo videli krcato imanje, krcatu salu, krcatu binu, a više od polovina je bilo omladina, bilo dece, tako da baš mi je drago da vidim da ima dosta naše dece da dolaze, da nije samo mi matori koji volimo da se veselimo i da se družimo, nego i naša deca žele da budu zajedno. Ima dosta dešavanja ovog vikenda u gradu, u Čikagu ima vazdušni šou aviona i brodova, ima mnogo dešavanja koje mogu da im odvuče pažnju. Ne, uprkos tome oni su izabrali da budu ovde među Srbima na srpskom festivalu, na srpskom imanju kod Srpske crkve, tako da lepa stvar. Šta možemo da očekujemo u narednom periodu od organizacije Srbi za Srbe? Naša organizacija, hvala Bogu, svake godine raste više i više, primamo veće donacije, više donacija, neočekivano veliki broj donacija, što nam omogućava veće i veće projekte. Uglavnom smo na proseku od 200 do 300 porodica pomognute svake godine. Od početka organizacije smo pomagali u svrhu bele tehnike, nameštaj, poljoprivrednu opremu, hrana i takve stvari. Već smo stigli do toga da sad dograđujemo kuće, zidamo kuće, kupujemo kuće, plastenike, traktore, sve i svašta možemo da im učinimo da pomognemo. Ali sad nam je cilj da nastavimo to, da nađemo što više naših porodica koji trebaju pomoć i da svima smestimo da svako to dete ima dobar dom, dobar krov iznad svoje glave, da ima svoju spavaću sobu, svoj radni sto, da možda domaćin završi. Tako cilj nam je da, ako Bog da u naredni par godina, smanjimo spisak od 600 porodica koje čekaju pomoć, da bude možda na nekih 100-200. Ali to je veliki zadatak. Eto, hvala Bogu, rastemo. Sad smo registrovani u 11 država širom sveta, pomažemo, skupljamo pare. Naših imamo u Srbiji i u Republici Srpskoj koji izvode te projekte, tako da i od početka transparentnost vlada, sve pare što se skupljaju sa računa na račun, čist račun, svugde ima račun da se vidi, izveštaj, nastavit ćemo tako da radimo, ali ako Bog da, sve veće i veće projekte, više i više porodica. U ime svih tih porodica hvala vam na svemu što činite. Hvala Bogu, samo hvala Bogu. I hvala svim donatorima, hvala vam svima što se uključujete u naše akcije i hvala svima što barem objavite ili kažete reč o našoj organizaciji, jer mnogo znači da ljudi znaju ko smo. Ali najbitnije, svakog donatora i potencijalnog donatora zovemo, pogledajte web stranicu, vidite kako radimo, vidite transparentnost. Svaka porodica od početka organizacije koja je pomognuta može ime da se nađe na web stranici, da se vidi spisak, izveštaj, računi, kako su pomoć dobili, šta su dobili, kad su dobili. I tako ćemo da nastavimo da radimo. Samo proverite i držite nas na reč da ćemo da uradimo sve što možemo da pomognemo našim Srbima.